Čovek kom niko ne zavidi nije srećan. Nije mudar onaj koji mnogo zna, već onaj čije su znanja korisna. Najgora stvar moćnicima jeste što se ne mogu pouzdati u prijatelje. Onaj koji nije nesrećan lako daje savete onima koji to jesu. U školi patnje najbolje se naučiš mudrosti. U ratu je istina prva žrtva. Ko bistru vodu zamuti blatom, neće više imati pitku vodu. Bog voli da pomogne onome koji teži da pomogne sam sebi. Zajednička nam je sudbina, ali misao pripada pojedincu. Vode svih reka ne mogu isprati ruke krvave od zločina.